Anitom i Matorom, o svim ovim zbivanjima u šestoj sezoni Zadruge, ali naravno o svem ovome što se izdešavalo nakon šeste sezone. I sad ovih dana imamo, čini se, po svemu sudeći rasplet jedne priče koja je tresla Belu kuću jedno vreme, pa se onda o tome ništa dugo nije pričalo, niti znalo. Afera Detine Reisinger iz Zole. Da li ste upućene u to šta se dešava? Šta vi mislite, da li je to Zolino dete ili nije? Mnoge stvari ukazuju da jeste, na to da jeste. Ja ne bih komentarisala. Ti ćeš. Zbog čega, Anita, nekako ideš linijom manjeg otpora? Pa nema potrebe da komentarišem ja tu temu. Dobro. Ne zanima me. Ništa što je vezano... Za Zolu. Ne samo za Zolu, nego za sve to. Mislim, to je njen stav, to je njeno. Ti znaš da ja odgovorim nešto ukratko. Ali mogu ja da prokomentarišem ništa. Pa ako se to stvarno istina, čestita mu od srca. Nije nemoguće. Nije nemoguća. Zola je gostovao sinoć kod Ivane Šopić u studiju i priznao da je prilično zbunjen, zato što se on kao, kako je rekao, negde je odgovoran muškarac u toj situaciji, obratio Ini, rekao da je čuo neke priče da ona trudna, tad se još nije porodila. I ona mu ošte nije odgovarala na poruke. I onda kada... Pa ja sećam čak kad sam ispala, Ina je bila tu i Zola kad je ispao, ja sam morala da budem pored njih. Ina nije htjela da prizna da je trudna. Još Jelena Golubović je rekla ustani, ustani, ona nije priznavala. A ona je pre toga Jeleni Golubović rekla da jeste trudna. I nakon što se porodila, Zola je ponovo nju kontaktirao i ona je negde rekla i njemu i Slađi, zato što je Slađa odmah napala. Slađa se inače veoma potresla zbog Inine trudnoće. I napala je negde Inu i Ina je rekla ne, nije Zola tvoje dete, opusti se, nije, pa zar misliš da ti ne bih rekla, ali ne mogu sad da pričam, ajde pričat ćemo o tome kada budem izašla iz bolnice, pričat ćemo o tome kada budem našla vremena. Da, opet se ostavlja sumnja i prostor da se negde smatra da je to Zolino dete, zato što ako ti nisi otac mog deteta, što imam ovo da pričam i da polemišem sa tobom na tu temu. Da, da, da. Nisi druži otac deteta, vozi, zdravo, doviđenja, gotova priča. Ja negdje razumijem nju, zato što ja sam krila isto tako, nisam htjela da priznam da sam trudna, niko nije znao da sam trudna, krila sam bukvalno od kad sam saznala dok se nisam porodila i krila bi da se to nije saznala. Dobro, ali ti dugo nisi ni znala da si trudna, jer tako biše preč. Da, pa nije verovatno ni ona, radila je testove, meni su svi testovi bili negativni 5 mjeseci. Da li znaš da kada je rana trudnoća ti testovi mogu da budu pogrešni i da pokažu negativan rezultat? Meni su pokazivali negativno i u 5. mjesecu. A čekaj, da li si išla kod ginekologa da utrudiš? Išla sve, radila i preko krvi sve, bili su negativni. Da, eto, dešava se i takva situacija. Tako da nije nemoguće. Nije nemoguće, u svakom slučaju lepa je stvar. Ne, lepa jeste stvar, dete je uvek lepa stvar i treba se tome radovati, naravno, i obradovati, ali nije lepo kada se, na primjer, neko, u ovom slučaju Zola, dovodi na neki način vrlo direktnu zabludu, da dečko ne zna ni kako da reaguje, ni koje korake da preduzme i on kaže, ja ne želim da znam da tamo negde raste neko dete, a da ja nisam siguran da li je moje ili nije. Apsolutno ga razumijem, tu podržavam Zolu, apsolutno, i namjerno ostavlja tu prostor, ne znam samo zbog čega što ti kažeš, možda kažeš, e, nije tvoje, nema potrebe da se čujemo, nema potrebe da brineš, nema da me smaraš, verovatno nešto postoji. Eto, neki zadrugari, eto, čitam i Ana Spasojević, Anđela Ilić, čini mi se i drugi na društvenim mrežama, su tog uverenja da i na tu situaciju koristi za igranje realitija, medijsku pompu ili šta već. I to je moguće, što da ne. Da. Ja i tu ostavim. Ali ja sam negdje gledala njene slike i ona njene slike nije imala stomak. Da, ali opet, Anita, sada kada razmišljam i kada gledam sve, to je nekako malo čudno. Ali opet, mnoge neke činjenice i stvari koje su se izdešavale ukazuju na to da postoji velika šansa da Zola bude otac, a znamo svi i da postoje neke žene... Da, da postoje neke žene koje jednostavno, eto kao i ti, dugo nisi ni znala da si trudna. Ja nisam imala ni stomak do kraja. I neke žene, to je sve individualno, niti imaju neki izrazito veliki trudnički stomak. Ali ona je bila krupnija od mene na superfinalu, je bila kao da se gojila, nije nešto imala, to je bilo skoro. Ne znam, stvarno viš da se... Ja je videla, bilo pored mene nije bilo. Da se porodila sa čije je, znaćemo, verovatno će reći u nekom trenutku, ali ako igra reality na tu foru, na tu loptu, onda je to stvarno sramno i jadno. Eto, ako igra na tu loptu i da dečka tu nešto zarad nekog pitanja, da drži tu neizvesnost i da to tako, onda je stvarno jadno. Eto. Ako je već krila do sad, trebalo i sada krije, ne da tako... Čuo sam, izvini, u nekim porukama, sad da ne znam sa kime se dopisivala, kome se poveravala, da se vrlo buni, navodno, što se, eto, o takoj ozbiljnoj temi polemiši i komentariše na ovaj način, što se uopšte u javnosti o tome priča, a dopisuje se sve vreme od svoje trudnoći sa Zolinim admin timovima i fanovima, gde njima priča da dete jeste Zolino, a kada je Zola pita, Zoli kaže da nije. Bože, svašta. Strašno. Katastrofa.
Zola posle svega, gledao sam ga sinoć, kaže, zamislite šta se znate Zolu, kako pričate, uvijek bude onako i šarmantno i smiješno, iako je situacija sve samo ne tako smiješna i zabavna. Kaže, zamislite, ušao sam u zadrugu kao DJ Zola, postao sam Zola DNK. I pozdrav za Zolu. Pozdrav za Zolu. I eto, nadamo se da će što prije razrešiti ove sumnje, naravno da ćemo dobiti neki epilog, da ćemo saznati šta se tu zaista zbilo. Mislim, zbilo se ono što se zbilo još Onomad pre 9 mjeseci po svemu sudeći, ali da li je Zola taj ili nije. A koje vi imate pitanja za Maturu i Anitu? Hajde da čujemo. Dobroveče, želimo kome? Dobroveče, dobrodošli. Pozdrav iz Zarilja za Maturu i Anitu. Iz Zarilja? Pozdrav. Da. Pozdrav i za vas. Kako se zovete? Nataša. Kako? Nataša. Nataša, što se smete tako? Malo smiješno mi je, veliki pozdrav. Dobro, izvolite. Imam jedno pitanje. Da li ulazite u zadrugu 7? Pa nismo, pričali smo, nismo razmišljali o tome. Sada generalno razmišljamo gde ćemo na medeni mjesec malo da odmorimo. A stvarno nismo dobile poziv, nismo mi razmišljali o tome. Nekako svašta nam se nešto dešava, pa ni ne razmišljamo o tome. A, dobro, to je to. To je to, samo to? Samo to. Pa li imate nešto još da ih pitate? Ništa. Ništa, onda laku noć, šta da vam kažem. Ćao. Doviđenja. Komentarisali smo lepog Miću ovde u studiju i sada rubrika Stigla nam je pošta. Lepi Miću se oglasio i rekao mi je da pročita njegove poruke slobodno. Neću da komentarišem zbog Mature. Vreme će pokazati ko je bio u pravu. Ja znam šta mi je pričala i jedna i druga. Okej, okay. Sve postoji rekla, transparentno, bili smo pod kamerama sve vreme. Ja sam Mićom i žalila često, išla i pričali i sve. Ja stojim tako da sa moje strane Mića može da ima takav stav kao i svi, kažem ti, koji neće to. Ja nemam problem sa tim, razumeš? A ti se čini u ovim porukama kao da želi da negde poruči da te štedi. Da to nije tako, da me štedi, zato što mene Mića generalno... I da ti želi dobro, da. Naravno da mi se tako čini, ali ja stvarno... Miće je tad meni govorio da nisi ni svesna koliko si zaljubljena i to je potvrdio ovde. I na kraju, evo, desilo se šta se desilo. I na kraju krajeva je u pravu. Evo, mi smo tu da pokažemo kako će biti. On je tu da bude, tako da... Pa, posle izvesnog vremena ćemo komentarisati ko je na kraju bio u pravu. Ok, sada ćemo da se podsjetimo šta se još zbivalo u toj čuvenoj beloj kući u 6. sezoni Zadruge. U narednom video snimku gledamo dešavanje između sljedećih aktera. Slušajte sad. Anita, Zola, Bebica i Miljana. Gledamo.